Dugo sam razmišljala kako ću da najavim mog današnjeg gosta, jer je on mnogo toga. On je i glumac, i voditelj, on je i golman, ali i osoba koju sam rado gledala kada sam bila klinka. Moj današnji gost je Milan Kalinić. Milane, dobrodošao. Bolje te našao. Reci mi kako si, si dobro? Fenomenalno. Hvala, drago mi da to čujem. Jel ovo znači, rado sam ga gledala kad sam bila klinka, da me više ne gledaš rado? Pa, to neko oduševljenje, ta neka, kako kažem, bila sam baš mala, sad sam malo porasla, volim te da gledam u predstavama, u serijima i filmima u kojima igraš, ali te emisije koje si ti vodio dok si vam bila mala, to je stvarno bilo, mislim, posebno za tu neku moju generaciju. Samo pitam. Nije stvarno ništa sad kao, ja stvarno volim tu cijelu ekipu i tebe, Andrija Milošić, to, ali ti si mi stvarno negdje bio posebno tako plavušas. Tako, to je meni nekako bilo kad sam bila mala, stvarno presimpatično. Eto, baš mi je drago. Tako ću da kažem. Milane, ovdje smo, pričat ćemo naravno i o tebi, ali ovdje smo malo da prokomentarišemo svjetsko prvenstvo, što se kaže Fuca Katar još po nešto. Fuca Katar još po nešto, dobro. Tako je. Reci mi, pratio si utakmicu koju je Srbija do sada igrala? Jesam. I što imaš ovako da kažeš na sa Cameronom 3-3, prvu utakmicu su izgubili. Znaš šta, žao mi je sada da što pričam, što me neko nije pozvao pre utakmica, zato što je posle bitke lako biti pametan. Ali ja sam stvarno pre prve utakmice rekao i svađao sam se dosta s ljudima zato što je bila ta neka euforija velika. I dobro, mi stvarno imamo sad solidnu reprezentaciju i bolje igramo nego ranije. Ali smo mi i dalje, što je pogotovo pokazala prva utakmica protiv Brazila, mi smo i dalje jedna spora reprezentacija. Mi sporo igramo. Kad kažem sport, to nije samo u brzini, u trčanju, u brzini igrača. Mi sporo igramo, sporo reagujemo, sporo ide lopta, sporo ide pas. Takva smo reprezentacija. Nazad štoperi su nam sporiji. Oni su dobri onako za neke druge stvari i oni dobro mogu. Svi ti igrači dobro funkcionišu uz druge vrhunski igrače, ubrzance, ono što imaju u svojim timovima. Ali oni u reprezentaciji nemaju to toliko, da ih nemaju takve igrače da pokrivaju to što nemaju. I to se najjasnije videlo protiv Brazila. Znači, mi smo, ono je sramotno bilo koliko smo mi bili neubedljivi. Pa čak i to prvo poluvreme koje vidim da svi kao prvo poluvreme nije bilo. Prvo poluvreme isto bilo. Brazilci su ušli malo opreznije, zato što su nas ipak respektovali zbog svega toga što mi smo došli kao neka reprezentacija koja je usponu, koja je dobro igra. Desili su se neki rezultati, Argentina izgubila od Saudijske Arabije, ne, i onda su i oni malo opreznije ušli, međutim kad su videli šta, kako onda drugo poluvreme je bilo igra mačke i miša. Znači, i ja sam rekao, ajde Brazil, nije problem Brazil. Nama će biti problem svaka reprezentacija, zato što se na ovom svetskom prvenstvu, i to mi je bio utisak prva dva, tri dana pre naše utakmice, prve s Brazilom, to je bio glavni utisak, na ovom svetskom prvenstvu se igra strahovito brz fudbal. Znači, igra se sve reprezentacije, i ove loše, nije ni čudo što su napravile ovakve rezultate, Japan, Maroko, Senegal. Znači, igraju ljudi brzo, lopte, Amerikanci su me, prvo poluvreme protiv Velsa, to je bila škola fudbala. To je bilo za udžbenike, znači to da pokažete na ispitima trenerima za licencu, ta brzina, pressing, pritisak, to je sve što mi nemamo. Mislim, ja ovo govorim, ja navijam iz sveg srca za reprezentaciju, ali to je boljka srpskog fudbala inače. Mi ne igramo modern fudbal već dugo. Mi smo se sad približili malo, ali to je i dalje daleko. I ja sam rekao, nećemo imati problem samo sa Brazilcima. Brazili nek izgubimo, mi ćemo imati problem sa svim reprezentacijama. I eto, primili smo takva dva gola protiv Kameruna, naivna, baš na to. Na našu, znači, brzanjac jedan nam je, nas je rašrafio i razvalio. A sad o tome da na 3-1 primaš dva gola iz kontra i to je sad neka druga priča koju neću da ulazim, to su već svi ispričali i to, mislim... Na ovakvom nivou svetskog prvenstva da vodiš 3-1 i da takva dva gola primiš od ovakve ekipe, Kamerun, to,
ajde, neću ja još da, soli, da dodajem so na ranu, mislim, sve ispričano. Jeste, dobro, oni su imali tu konferenciju posle Kameruna gdje su rekli da su ohladili malo glave, da su došli sebi, da je ekipa bolje nego ikad. Mnogi su komentarisali to što Vlahović ne igra, tu se bilo spekulisalo da li je zbog nekog odnosa sa Pixijem, da ne ulazimo i neke dalje priče. Međutim, sad se to kaže da je Vlahović na treninzima super, Kosi se vraća, on će tu brzinu da vrati u igru. Evo igra večeras, ne znam kad se ovo emituje. Mislim da će pre utakmice da, će se svakako igra, biti. Gledao sam sastav igra večeras, igramo sa dva špica. Tako je. Igramo i s Mitrovićem i s Vlahovićem, vrlo ofanzivno. Mitrovića su onako, boga mi, nisu ga štedeli komentarima. Jel? Da. Ne znam, ne pratim. Neću. Jako je dao, da, baš su ga... Ali vidiš, to ti je ovaj, to smo mi. Ja ovo što pričam, ja govorim, znači ja analiziram igru reprezentacije, ono, ali neću uopšte da naše igrače, pogotovo Mitrovića. To je isto ono kao kad je promašio penal protiv Škota, pa su, mislim, drvlje i kavlje, i ja sam baš postavio na Instagram njegovu sliku i podršku dao. Mitrović je strašan špic. I daleko je naš najbolji igrač u posljednje vrijeme i zahvaljujući njemu smo i mnoge stvari napravili. On sad čovjek je došao iz povrede. Drugo, on je, to je ono što on može da igra u Premier Ligi i u Fulamu gde ima takve igrače koji igra se brzo preko krila, pune ga loptama. On, evo čim je mi imamo tako jednog igrača, mi imamo Kostića koji je standardni, imamo Radonjića, ali Radonjić ne igra. I čim je Kostić igrao, malo se ubrzalo, pogotovo po toj strani. Međutim, i Kostić je nespreman. Znači, to je modern fudbal. Vi kad pogledate sad sve te, evo recimo, ajde Brazil, to su, mislim, stvarno, ali mene je najviše oduševila Francuska. Francuzi igraju, i to nije sad poenta u tim brzim igračima, nego je poenta u tome kako se ide u tu tranziciju brzo, kako lopta ide, kako taj pas ide brzo, nema davljenja, nema nego lopta samo, mislim, ali to je dobro, to je sad neka... Sad ćemo da uzmemo, komentarišemo malo te neke utakmice koje su se igrale juče. Mislim da je sve najviše iznenadila ova utakmica sa Španija-Japan. Ja mislim da se ljudi nisu, krenut ćemo ako, ajde, od dole prema gore, jer mislim da je to stvarno utakmica. Bio je te neki sporan moment, ne znam da li si ispratio. Da, jesam. Da li je lopta napustila teren? Sve sam ispratio. Mislim da je lopta napustila teren, ali to sad nema veze. Ja kaži, nekog ugla se vidi. Gledaj, da ti kažem... Meni je nejasno, to Španci igraju, odigrali su dve utakmice fenomenalno i odigrali su i to prvo poluvreme, igrali su, delovalo je kao da su u jednom trenutku birali protivnika. Ne mogu to drugačije da objasnim. Opet, s druge strane, u jednom trenutku je bila takva situacija da su Kostarika i Japan išli dalje na 20 minuta do kraja, 15. Znači, nije bila naivna. Sad, da li su se kockali dalje Japan stvarno, mislim, Japan ima svoje kvalitete, to je pokazao i protiv Nemaca. Ali Japan je ta ekipa, Japan može i bukvalno su tako dobili i Nemce i Špance, zato što Japan nije velika ekipa, nego je ekipa koja može da igra to u bloku, ima brze igrače i da i tako i dala sva četiri gola maltene. Kada su imali utakmicu gde su oni kao važili za favorite, gde su oni trebali da vode igru i da pobede i da osiguraju plasman, to je protiv Kostarike, izgledali su vrlo loše na terenu. Hoću ti kažem da je to odlika tih slabijih ekipa. Lakše je da igraš kada ti dođe jača ekipa, ti uđeš u blok jak i na kontre, pogotovo ako imaš brže igrače. Kada trebaš da vodi, zato ja malo, ajde da se vratim opet na nas, zato ja malo strepim od večerašnje utakmice. Mi na večerašnje utakmice treba da budemo ekipa koja treba da pokaže da je velika ekipa. Šta to znači? Mi danas treba da vodimo igru. Mi treba da pobedimo. Mi treba da jurimo rezultat. Ne znam koliki su nam kapaciteti za tako nešto. Najsrećniji bi bio, naravno, da pobedimo, ali s obzirom na sve ono što sam ispričao i to ne znam, a Švajcarska je izuzetno, izuzetno čvrsta.
profesionalna, iskusna ekipa. Znači, eto, ako pobedimo večeras, to je stvarno za jedno skidanje kape. Ne, ne, stvarno, ali to ne znači da ne stoji sve ono što sam rekao. To stoji, nego jednostavno možemo danas na neko ludilo, na nešto, na, možda ćemo i da se ubrzamo malo, možda ćemo da sva, možda će svako od sebe da, svako da shvati šta treba i da da sve od sebe i možda danas stvarno poludimo na terenu. A Nemačka je spakovala kofere? Neočekivano, bila je među favoritima. Pa neočekivano, vidi, ja stvarno, Nemačka je po meni odlična ekipa i uopšte nisu loše igrali, čak ni protiv Japana. Ako se setite te utakmice na 1-0, oni su imali 4-5 100% šansi, oni su razmontirali Japan. Onaj golman je odbranio neverovatne stvari, Japanac. Je. Evo, vratite utakmicu pa ćete vidjeti, znači, to je lopta išla, to su šansa jedna, druga, stativa, znači, i onda dva gola, onako, bez veze. Oni su tu, i to vidim i da Nemci govore u izjavama posla, oni su tu ispali sa svetskog prvenstva, nisu oni ispali u ovoj poslednjoj utakmici. Oni su u toj utakmici ispali i mnogo mi je žao. Žao mi je zato što Nemci igraju fudbal. Tako je. Igraju fudbal i dobre reprezentacije. I uopšte to nije toliko, ali eto, sticaj okolnosti. To je fudbal, to je draž fudbala i svetskog prvenstva. Jeste, upravo to. Hrvatska, Belgija, 0-0. Pa, Belgijanci stvarno, ja sam u, gde sam bio, kod Kesića. I Kesić me je pitao ko su ti favoriti. Ja sam rekao, nikad meni nisu Brazilci i Argentinci bili nešto favoriti. Nisam ih, pogotovo Argentince. Rekao, ali mislim da će na ovom svetskom prvenstvu po meni su favoriti Belgijanci, zato što imaju strašno talentovanu reprezentaciju, neverovatno, a nikad ništa da urade. I mislim da je ovo vreme. Međutim, oni su, ove tri utakmice, tri partije koje su pružili, ja mislim, neprepoznatljivo. Neprepoznatljivo. Ne znam šta se dešava. Dalje ovo što čitamo, dalje to tačno, to stvarno može da utiče ti odnosi u reprezentaciji, loši odnosi. To je u stvari stvarno jako, pogotovo za reprezentaciju, to je jako bitna stvar. I moguće da je to, ali oni su opet eto i takvi, bukvalno su ih milimetri delili od prolaska dalje, a to je recimo ona stativa Lukakua i to je posle ono nespretno igranje kad ga je lopta iznenadila. Mislim, pročitao sam negde naslov, Hrvati slave Lukakovu nespretnost i to je najveća istina, da. I posljednja utakmica koju ćemo da prokomentarišemo, to je Kanada, Maroko. Maroko, ozbiljna ekipa. Ja mislim da to niko nije očekivao, pa, iskreno. Ali ne znam zašto. Oni imaju tri zvezde u svom tim, vrhunska igrača. Znači, vrhunska, igrači koji igraju u najjačim klubu i koji su tamo među najboljima. I drugo, svi oni ti marokanski igrači igraju po ozbiljnim klubovima mislim, vrhunski golman, ozbiljna reprezentacija, e sada, znači, odigrali su i ozbiljno. Mnogo tih afričkih selekcija je pobeglo malo tog njihovog, onog što su imali taj mentalitet, i recimo Senegal, ali Senegal isto kad ti pogledaš, pa još nemaju Manea, ali kad pogledaš te igrače, ko su, šta su, da igraju, pa to su vrhunski profesionalci koji igraju u najjačim klubovima i oni svi znaju vrlo dobro šta je fudbal i šta je, i to se vidi sad u igri, tako da ovo ništa nije čudno i iskreno meni je, ja navijam za Senegal, posle nekako su mi prirasli srcu, igraju mnogo lepo, igraju super. Jeste, ideš da je Mane tu, to bi stvarno bilo onako potpuno, ja mislim. Evo i vidjet ću, ja mislim da Senegal igra sa Holandijom, čini mi se. Ja mislim da me više niko ne može držati za reč što tiče ovih utakmica. Mislim da je meni jedna ovako velika zbrka u glavi oko svega ovoga što se dešava, dok mi to sve poslažemo ko s kim, ali iskreno nema ako me držati. Ne znam da li igraju s Holandijom ili s Francuskom, sad sam se zbunio, ali ako igraju s Holandijom, ne, s Holandijom su bili u grupi. Znači, vrlo moguće onda da Senegal ipak igra s Francuskom. Znači, navijaš za Senegal, da? Ali to će biti teško. Francuska je monstruozna ekipa. Šta misliš, dokle će to gurati? Francuzi? Da. Pa vrlo, vrlo moguće kao i prošle godine.
do finala. Misliš da će odbraniti? Kao prošlo svetsko prvenstvo. Da, misliš da će odbraniti? Ne znam da li će odbraniti, pošto su Brazilci igraju ono, znači, Brazilci igraju tačno onoliko koliko im treba. Pritom su igrali sa dve ozbiljne reprezentacije, Srbijom i Švajcarskom. Lagano. Lagano. Neko kad bi rekao rezultat, rekao bi, ali to je, znači, uopšte nije bilo... Oni su igrali, ajde, malo se čini, ajde sad malo, dok ne damo go, ajde sad je već drugo polovreme, malo da se uozbiljim. Ozbiljno, ali ti kad pogledaš, svaki igrač je... Onda uđu ovi sa klupe, ti kažeš, čekaj bre, moguće da ovi nisu igrali. Neverovatna reprezentacija. Što očekujete u utakmici Srbija-Švicarska? Pa nek pobjedi bolje. Ja nemam niš protiv Srbije, niti srpske reprezentacije. Ćete li navijati za Srbiju? Hoću. Dobro, koji rezultat predviđate? Pa nisam stručan, nek bude 1-0, nek bude samo jedan više za Srbiju. Kakva vam je njihova reprezentacija ove godine? Odlični su oni. Oni su veliki sportaši. Jer si možete vi zamisliti kako je bila ta jugoslavenska reprezentacija. Koliko je taj. Svi su i Srbi su talentirani za šport. Hrvati posebno. Pa ja se nadam da će Švicarska pobijediti. I to od srca. Evo, to kratko. Što mislite koliko će pobijediti? Pa vjerovatno, ja se nadam 2-0 za Švicarsku. Dobro. Kako vam je reprezentacija Srbije ove godine? Nikakva, koji uvijek. Znači, nećete znavijat za njih? Nikako, nikada. Pa, prognoziram da bi Švicarci mogli dobiti Srbiju, jedno, 2-1. Kako vam se čini reprezentacija Srbije ove godine? Pa, nisam baš pratio njihovu reprezentaciju, tako da stvarno ne znam. Kaj naši susjedi misle o tom. Hoćete navijati za njih ili za Švicarsku? Švicarci. Jel imaju bolju čokoladu? Koje su tvoje prognoze? Teško pitanje. Ali navijam za Švicarsku. Zašto? Zašto? To je to od mene. Hvala lijepo. Što predviđaš na utakmici Srbija-Švicarska? Mislim, to je dobra. Srbi su zapravo izjednačili sa Marokom, jel tako? A Švicarska, nisam gledao Švicarsku. Okay. Za koga ćeš navijati? Pa, zapravo... Naravno, tu se očekuje da ja kažem Švicarska, jer sam Hrvat, ali zapravo, iskreno, ko je bolji igrač, taj će i pobijediti, tako da stvarno nemam nekog favorita. Navijam za Hrvatsku, naravno, i evo, baš veselim se novoj utakmici. Kakva ti je reprezentacija Srbije ove godine? Pa ne pratim baš nogomet, tako da ne znam, stvarno ne znam ni ko su igrači, i ne znam njihovu ni poziciju, tako da stvarno ne bi znao. Ja mislim da će ih Švicarska razbiti, jer Srbija uopće nije dobra. Ne znam zašto ih svi precijenjuju. To je jedna random reprezentacija, ajmo reći. Znači, ništa posebno ja ne vidim u njima, niti nikakvu opasnost kako oni mogu pružiti. Imaju dobar napad, ali vezni red je katastrofalan. Obrana, znači lijevi bek, onaj, ne znam kako se zove, ne može... Dobro, ti ćeš onda navijati za Švicarsku, pretpostavljam, ili? Nije sad to kao da imam nešto protiv Srbije, ali precijenjeni su. Ovo svjetsko prvenstvo su precijenjeni. Mislim da uopće nisu opasni, to je da ispadaju skupine. Igrali su 3-3 sa Kamerunom, što je porazno za njih, jer najavljivali su neke prolaze četvrtfinala. Dok ćemo mi proći kao prvi skupini, to je već očigledno, dobit ćemo Belgiju. Tako da, eto. Što očekuješ, koji rezultat očekuješ u utakmici Srbija-Švicarska? 3-0 Švicarska. 3-0 Švicarska, eto. Kratki komentar Srbija-Švicarska. A dobit će ih Švicarci, nema šta. Bolji su. Okay. Gavranović će dati gol. A kakvi su tebi Srbi ove godine? Molim? Kakvi su ti Srbi ove godine? Pa imaju stvarno jako dobru reprezentaciju. Znači, prije svjetskog prvenstva ja sam mislio da će oni biti baš ono ugodno iznenađenje i da će baš napraviti neki dobar uspjeh. Iako mi je nepojmljiva ova neriješena utakmica s Kamerunom 3-3, to ne mogu shvatiti, ali dobro, šta da im ja radim. Za koga ćeš navijat? A tak mi je svejedno, nek bude dobra utakmica i ja ću biti sa sretan. Evo, u utakmici Srbija-Švicarska, što prognozirate? Ja bih rado da susjedi idu. Da. Kakva vam je njihova reprezentacija ove godine? Oni su uvijek bili donekle dobri, a sad... Šta će se dogoditi, to niko ne zna. Jer ovo je sve čudno prvenstvo i vidit ćemo na kraju šta će biti. Što mislite, koji će biti rezultat? Kak mislite rezultat? Srbija-Švicarska. Trebalo bi proći. To znači, bude gol, razlike, već je bolje.
Evo, Srbija igra uskoro sa Švicarskom. Koje su tvoja predviđanja? Nažalost, mislim da će Švicarska dobiti, s obzirom da Srbija za nju utakmicu prokockala pobjedu. Niti prvu utakmicu se baš nije proslala. Dobro, bio je jako težak protivnik, ali ja osobno smatram, očekio sam više od te reprezentacije s obzirom koliko je bila hvaljena. Okay, a kakvi su oni po tebi ove godine? Pa smatram da su puno bolji s obzirom na prethodne godine. Ove godine se kvalificirali, već dugo nisu bile na mundijalu, što ja mislim od 2010. godine. Tako da mislim da njihov tim ima veliki potencijal, ali mislim da je fali ta neka srčanost, kemija koju naši vatreni imaju. Okay, koji rezultat predviđaš? 2-1 za Švicarsku ili eventualno nerešeno. Ovdje smo vidjeli i komentarisali naše susjede Hrvate, ali komentarisali su i oni nas. Uvijek je to neko rivalstvo između, ostalo je Srbija, Hrvatska, ko će za koga da navija, kako će da navija. Ove, kad igramo, svi kažu, to jest nije svi, ima većina ljudi koja kada pričaju, kaže, pa ne mogu ja da navijam samo za Brazilce, pa vade meni Hrvat bliži. Sad ću ja ti kažem, razumem i te argumente, razumem i argumente, ne mogu tu da kažem, ti si budala što navijaš ili ti si budala što ne navijaš. Jednostavno, argumenti stoji na jednoj i na drugoj strani. Jasno. Potpuno mogu da razumem ljude koji ne navijaju za Hrvate, koji čak i osjećaju, znaš, nisu sve sudbine iste. Ne mogu ja zamerim nekom koje je izbeglica iz krajine, kome je neko poginuo, koji ne može da smisli Hrvati ne navija. Ne mogu da mu, ja to mogu da razumem. Opet, s druge strane, mogu i da razumem onog koji nema takve i koji to kaže, kako da navijam tamo nekog Hrvata, drugo imam prijatelje u Hrvatskoj i tu su mi nekako se pojavili. I to je isto totalno argument koji stoji. Tako da napadati jedni druge je apsolutno suludo. Sve stoji i sve je razumljivo i to je sad stvarno stvar nekog ličnog osjećaja. Ja iskreno da kažem, zavisi od neke situacije koje me ponese. Nekad navijam, u bilo kom sportu, nekad navijam, nekad ne navijam. Nema to veze ni sa ljubavlju, ni sa nekom mržnjom, nego jednostavno pratim svoj osjećaj. Recimo, sad mi se, pogotovo kad smo gledali sad ovo, jesu ovo videli gledaoci naš? Tako je, da. Evo, kad sam gledao ovo, malo mi se sad javi ovo kao Srbi su slabi, Srbi su ovakvi, Srbi su onakvi, mnogo su više, ne znam što su ih ovako precenjivali, što. E sad mi se javio, sad navijam i sve snage da prođemo, znaš, javiti se to nešto, ne iz nekog revolta ili nekog, nego čisto eto da dokažemo da možemo i volao bi sada jako da odemo dalje nego Hrvati. Opet ti kažem, ne iz neke mržnje to, nego iz čisto nekog rivaliteta, čisto da mi sad imamo argument da kažemo, pa čekaj, evo, ova slaba reprezentacija ode dalje od ove vaše jake. Eto, čisto to. I priznajem, znači, nekad navijam, nekad ne navijam. Stvarno, recimo, prošlo svjetsko prvenstvo, kad su oni dolazili do finala, ja sam, i bilo mi je drago, ali to je išlo iz toga. Kako da ti ne bude drago, to je jedna mala zemlja, kao što smo i mi mala zemlja. Pa valjda se poistovetiš, znači mala zemlja koja je uletela i napravila dar mar među ovim velikim, porušila im Sneška, poremetila im planove, i pa to je sve ono, to je valjda navijaš za, uvek za slabijeg, i nekako sam se poistovetio, gledam to i kažem, zamisli da je ovo Srbija radi. Koliko bi bilo nestvarno, da. I onda kako da ti ne bude drago, razumeš? E sad, ako neko kaže, ali kako možeš za njih? Razumem te, druže, to su tvoji i potpuno te razumem. Ali shvati ti mene da ja imam neke... Naravno, pa i ovdje su prokomentarisali mladi i stari, pa možda voleo bi, ne bude bar jedan... Pa da, ali su super, nema tu neke mržnje velike, da, bilo je onako vrlo realno. Ona jedan je možda bio onako, ali ni on je nešto... Da, malo onako oceši. Da, ali on nešto nije bio sad ni bezobrazan. Nije bio raspoložen. Ni bezobrazan, ni nevaspitan, nego samo rekao... Da. Ali nije, da, nije vređao, to je onako nešto, bar lepo u celoj priči. Kad sam te najavljivala na početku, ja sam rekao, ti si i glumac i voditelj, ali si i golman. Bio, definitivno sam. Definitivno bio? Prestao, da. Pa kad, od kad, kad stoji i dalje na Wikipedia kucam, piše golman? Od ove sezone. Stvarno? Da, ali evo, juče sam dobio poziv od trenera mog kluba,
koji me moli da se vratim. I ja mu kažem, čoveče, bre, da li si normalan, bre, 50 godina sam napunio, ne mogu više, ne mogu, moraš, možeš, vrati se, moraš da ostanemo u ligi, pošto malo smo, borimo se za opstanak, mislim, moj klub, da ostanemo u ligi, ajde, moja krem, ne mogu, bre, više da treniram, da se bacam, da si lud, 50 godina, šesta decenija, bre. Stvarno nisam znala da si, mislim, jel se premišljaš sada oko te odluke, da li da se vratiš? Pa vidi, ili... sad kako me on, verovatno se neću vratiti, ali opet ne mogu da kažem nikad, ne reci nikad, znaš. Znači, ekskluzivno, Milan Kalinić se ne vraća u fudbal. Ne, rekao sam ti, verovatno. Dobro, da, šalim se, to je ovo jednostavno novinarske onako izašlo iz mene. A reci mi, kada se javila ta neka ljubav prema fudbalu, dobro, vama dečacima je to negde vjerojatno i usađeno, ali nekim je košarka, nekim je fudbal, ali odakle baš ta želja da budeš golman? Otkad znam za sebe. Otkad znam za sebe, jednostavno, otac moj, ono je bio, prvo bio je navijač Crvene zvezde, bolestan, kao što sam ja danas, kao što i moj sin postaje polako. To jednostavno ide, našavno, to je navijeti za zvezdu je stvar kućnog vaspitanja. A onda fudbal, utakmice od ono, detinjstva, gledanje, stadioni, tako sam zavoleo. Kako sam uzeo loptu, kako sam stao mali sa 5-6 godina, kako sam prvi put ono nešto fudbal i to, ja sam odmah stao na go. Znači, nije bilo ono, igrao sam po jednom trenutku, ja sam odmah stao na go i odmah sam, od samog starta sam krenuo da se bacam i to mi je bilo, ne znam zašto, mislim, moraš da si malo specifičan, da budeš golman, verovatno je to ono što ja imam u sebi, da sam specifičan malo. I, znači, od kad znam za sebe, to je bilo golman i eto, tako. Spomenuo si Crvenu zvezdu. Napokon sam na svom terenu, jer malo pre sam, to jest malo pre, prošlu emisiju sam umjesto Srbija rekla Zvezda i onda sam tako uhvatila, rekao, izvinite, ja sam opet dijete koje je odraslo u ovoj porodici gdje su sve Delije i tako da mi je drago što si ti moji gosti, da možemo malo i tako da porazgovaramo oko Crvene zvezde i toj ljubavi koju ti ni neguješ prema njoj, ti si redovani na utakmicama i sve, reci mi, rekao si tvoj otac je bio veliki Delija, sada ti, sada i tvoj sin, reci mi, jel posećate zajedno utakmice, jel možda sin trenira fudbal, jel negujete celu tu fudbalsku tradiciju? Sin i ja smo na svakoj utakmici, skoro svakoj, a kad ne odemo to je samo zato što ja imam neke obaveze i znači ja sam to sve, ništa se ja nisam trudio, ja sam ga jednostavno samo vodio na utakmice, on je uz mene i naravno on je sada gotovo, on je sad, ima 11 godina, ali je to gotovo, on je pelcovan i to je sve ono što, kakav sam ja i kako sam rastao, vidim i što se tiče zvezde i ljubavi, to vidim i u njemu, on već sada, to je jedva čekanje da se ode na utakmicu, to je navijanje, ono, najiskrenije, to je plakanje i tugovanje kad zvezda izgubi, trenira fudbal u zvezdi, golman je, to je verovatno, nisam ja uticao na njega, ali to je verovatno, ono, video je mene i on je počeo da igra, ali je u jednu trenutku rekao, hoću da budem golman, ja sam mislio da je to ono malo zbog mene, međutim ne, stao je na go i, znači, ja sam, gledam ga i kažem, on je rođeni golman. I on je, verovatno i on to osetio i sad stvarno voli i dobar je i trenira, ima jako lepu tehniku golmansku za svoje godine i ovako dobro je samo da izraste. Ja nisam postao golman profesionalni samo zbog tog hendikepa, ali na svu sreću on je povukao na ženu, a žena mi je visoka izuzetno, i povukao je na nju i to je ta identična građa i njena familija, kažu da sinovi vuku na ženinu familiju, njena familija, to su sve su to visoki ljudi i otac i stric i deda i pradeda, baš visoki, tako da eto, nadam se da će da mu Bog da visinu i onda ja mislim da je to. Sjajno, da. Znači, nasledio je sve od tebe i to je tu ljubav prema fudbalu i prema zvezdi, a reci mi sada, pošto imaš i ćerku, imaš i ženu, kako njih dve podnose sve to sad i svetsko prvenstvo, mislim da i on gleda verovatno kad igra zvezda. One su, pogotovo čerka je, znači ona će biti ono žensko dete koje razume šta je sport i šta je navijanje, zato što je rasla u takvoj kući, pored mene.
ona isto je navija za Zvezdu, isto navija puno za Zvezdu, onako koliko jedno žensko može da navija, ovaj, isto voli, ponekad i ona ode na utakmice, čak izrazi želju da ide, ovaj, trenira odbojku u Zvezdi, znači, zna šta je sport, zna da je to normalno, zavolela i sport. Moja žena nije takva bila, ovaj, ali je postala uz mene. Sad i ona ovaj, razume i šta je sport i šta sport znači muškarcima i šta meni znači i Zvezda i sve, to je normalno. I sad tako, to je sad najnormalnije i ona je sad prava jedna majka jednog sportiste. Sa svim onim što to nosi, sa razumevanjem, sa onim što roditelji moraju da, i ona je čak tu nekad i rigoroznija od mene. Ona, ja bi nekad ga i pustio da ne ide na trening, kad mu se ne ide, ona, kakvi, nema šanse. Moraš da ideš, ajde, si izabrao da s time baviš, onda će se baviti na pravi način, moraš, i to je naš, i eto. Jel ti je bilo važno da djecu preusmeriš u to nekom sportskom, nekim tim sportskim tokom, da kažem? Pa sad, jel mi je bilo važno? Pogotovo u današnje vreme. Sigurno su morali da se bave sportom. To da. Znači, nisam mogao zamislim da odrastaju bez sporta. Ja sam, recimo, strastveni skijaš i skijam fenomenalno. Skijanje mi je jedna od najvećih ljubavi i ono, ne može da prođe zima bez 2-3 skijanja. Eto, to sam isto preneo na njih i naučio sam ih da skijaju. Oni sad skijaju isto vrhunski, obožavaju skijanje, i te i Vuk skijaju fenomenalno, ali oni su već ozbiljni skijaši, počeli su od 2-3 godine da skijaju. Čim su prohodili, odmah su stali na skije, znači imaju već staž, te ima znači staž od nekih 12 godina, Vuk od 8. To je ozbiljan staž skijaški, još kako su deca, znači oni skijaju fenomenalno. Vole skijanje, vole sve ono sportove na vodi, da ne pričamo ovo sa loptom. Mislim, ja sam takav i onda je to normalno, ja sam sportski tip. Mislim, ja sam neko kome je sport mnogo bitan u životu, u svim aspektima, od konzumiranja do gledanja. E, tako i oni, i njima je to ovaj, sad najnormalnija stvar. I mislim da neće moći da zamisle život bez sporta. E sad, meni je bilo to važno, a sad da li će biti profesionalci, ne mogu da kažem, voleo bi, da budem iskren, mislim, lepo je, voleo bi da, pogotovo kad vidim, Teja manje više, Teja i nije, ona, Teja u glavi totalno je ne zanima sport, više trenira što je ja teram. Ovaj, u tom smislu bavljenja ozbiljno sportom, da. Ne da ne zanima uopšte, i ona je sportski tip, ali Vuk, sad kad ga gledam, i da voli, i da želi, i da mašta o tome, i da je toliko, da tako mali, a tako predano trenira, maltene kao profesionalac, onda bi volio da mu se to vrati u životu, eto. Znači, gledat ćemo jednog malog Kalinića, verovatno nekom profesijom, nadamo možda, se. Možda, moguće, ba, moguće. Sad dok si pričao, rekao si, učestvujem i dok gledam ovaj sport, i da voliš da gledaš, i mislim da smo mi nacija koja obožava da gleda i vaterpolo i tenis, i stvarno briljamo, opa, ja se izvinjam, ja sam ko sad malo, ovaj, savršeni smo u tim nekim sportovima, i odbojka, i devojke su se sjajno pokazale ove godine, ali to je imamo tu neku boljku da mi volimo da budemo selektori. Da mi, ovaj, što si izbacio ovog, ubaci sad ovog, i tako da sam ja ovaj, odbila Pixi, vidiš kako imam to gorla kao on. Aha. Ovaj, tako da ti bi ovdje trebalo da uzmeš da sastaviš svojih 11, znači to ne moraju da budu futbaleri, eto sad zanimljivo mi to što reka da ti je sin golma, možda ješ njega na go ili bilo kako, ali trebalo bi možda i igrače da koristiš, ovaj, ali da napraviš ti svoj tim onako s kojim misliš da bi napravio neki dobar rezultat. Vuk Kalinić na golu. Jel treba da izdiktiram? Vuk Kalinić na golu, znači krećemo od gola, pa i onda idemo... Koja formacija? Sve jedno to. Sve jedno, ti kako voliš, kako bi... Vuk Kalinić na golu. Zadnja linija... Sad ću ovako ti kajem, jedan od mojih najomiljenijih igrača koji je igrao u Crvenoj zvezdi, a došao je iz Dinama iz Zagreba, i to je bio ono transfer, to je igrao je Halfa, to je bio Milivoje Bračun, obožavao sam ga.
Eto on. Onda Belodedić. Po stranama. Ko bi bio tu bekovi. Sad mogu da, ne, sve ću da stavljam omiljene igrače. Znam da će u špicu da bude, znači špic je moj brat. Znači, na golu je Vuk Alinić, u špicu je moj brat Uroš Kalinić, pošto je moj brat bio profesionalni fudbaler, bio strašan igrač, neverovatan talenat, ali ga je luda glava ga je sprečila da postigne više u fudbalu. Znači, eto, to znam, špic i golman, to je sigurno. Vračun, Piksi mora da mi bude u ekipi, Milko Đurovski, to su mi ovako omiljeni igrači, najveći talenti po meni iz srpskog i jugoslovenskog fudbala. Koliko si imao godina kad je bila na prečka Milkova? Milkova prečka? Da, na kojem prečku Milkovu misliš, samo mi podsjeti. Znači, Ivica Kralj je bio tad na golu, to je bila pre... Misliš Mijatovićeva? E, jeste, permutovala. Znaš da je svaki mislio neko permutuje? To je jednostavno, ja mislim da će ovo, molim sve kolege, blupere se moje da izvuku, ja mislim da će to biti nešto najgledanije. Pa nisam bio, bio sam to je bilo 2000 neke, bio sam već, tačno se sjećam da sam imao predstavu. Imao sam predstavu i onda smo istrčavali da gledamo i onda je neko viknuo penal za nas, ali ja nisam mogao istrčim, bio sam na sceni. I znam da je bio urlik tamo kad svirao penal i onda čujem drugi, ali čudan urlik na sceni, izlazim, šta je bilo? Prečka. Da, to nikad neću da zaboravim. Ali ne znam, sad mi je jako, jako teško da, eto, moji omiljeni igrači, znači Milko, Piksi, u napadu Uroš Kalinić na golu, Vuk Kalinić, Milivoj Bračin, Half, koga bi još to, Šestić, govorim ti sad sve i dole. Šestić, moraju naši da budu, je li tako? Ne, može slobodno i strane. Kako strane da stavim, a selektor sam, reprezentacije? Pa, na primjer, dao si mu srpski pasoš, ajde, ne znam. Neću tako. Nećeš, dobro. Neću, samo naše. Koga još nazad... Ne znam. Steva Ostojić, on mi je bio trener u fudbalu i strašan je igrač bio svojevremeno, eto, moram njega. Stavit ću trenere i Zvezde. Steva Ostojić, Kule Antonijević i Žota. I ne znam koliko je još, šta je još ostalo. Ostalo je nazad, samo zadnja linija. Da, zadnja linija. Pa ko bi to mogo da bude? Uš, ko bi mogo znači? Može neki kolega glumac, na primjer, koji znaš dobro da igra futbol. Je li ima takav? Kolega glumac koji zna dobro da igra futbol. Pa Viktor Savić, Aca Radojičić. I znaš ko dobro igra futbol? Igra je tako po strani beka. Boki Lexington. Stvarno? On je ozbiljno trenirao isto. Bože, nisam to znala. Da. Znaš da smo imali umetničku reprezentaciju u futbolu i da smo išli u Rusiju na svetsko prvenstvo? Da postoji svetsko prvenstvo umetničkih reprezentacija u futbolu. I dokle ste dogurali, kako je to izgledalo? Osvojili smo treće mesto kad sam ja bio. U borbi za treće mesto smo dobili Engleze na penale. To je vrlo, vrlo na neverovatno visokom nivou organizovan turnir. Ima pravo da ti igraju dva bivša fudbalera, dva bivša profesionalca, ali da imaju preko 40 godina i tri neumetničke ličnosti. S tim što na terenu može da bude jedan taj profesionalac u isto vreme i dve neumetničke ličnosti. I mogu ti reći da su neke, i mi smo vodili, ne znam, vodili smo Bureka Anđelkovića, vodili smo rođenog brata od pokojnog Bunjevčevića, tako, vodili smo par dobrih igrača, ali su ove strane, recimo za Belorusiju igro Hleb. Znači, Hleb, čovjek koji igrao do juče u Arsenalu, za ove južne Amerikance, sad, ja ih ne znam, nisam ih znao ovako, ali su nam oni pričali da su to ono velike zvezde futbalske u njihovim zemljama, ne znam, bio je Ekvador, Čile, Peru, ne znam ga sad da se setim tačno,
Kaže, to su sve, kaže, fudbaleri koji su tu branili po tim prvim ligama njihovim lokalnim, ono, ali ozbiljni fudbaleri, zvezde neviđene. A koje godine to bilo? Pa to je išlo godinu za godinom i od korone je prestalo. Ja sam išao jedne godine i tad smo osvojili treće mesto i to je bio najbolji rezultat. I mogu ti reći da, eto, da su među njima, znači, Acara Dojičić, odličan, Viktor Savić, Boki Lexington, ovaj mali, kako se zove, pevač isto... Džani. Ne, gde je Džani? Ako Džani s olikim stomakom da igra. Ali recimo Milkov sin od Milka Đurovskog, Marko Đurovskog. Da. Bio nam je gost. On je išao kao umetnička lista zato što je reper i muzičar, ali on je ozbiljno trenirao fudbal i on je od Ćaleta nasledio dosta tog, je odličan je fudbaler. On onda ko je još tu dobar? Mislim, i bilo je sad tu puno, ja ti sad izdvajam one koji su dobri. Da. Koji su koji imaju smi, bilo je tu puno njih koji su išli, ali ne mogu kažem da su talentovani. Ali ovaj bre mali je odličan. Pevač, ja. Šta peva? Narodnu muziku, bio je u Zvezdama Granda. Je li mlađi ili stariji? Pa mislim sad je tu nekih 35-40 godina, ali tad je bio klinac. Kako se zove, bože mi, stade mi mozak, bre, znam, Darko Lasić. Nije ni bitno, ajde. Sad bi ja... Pa ali odličan, da. Sad ali ako ti... se setiš posle, molim te, sad me zanima, dobro. Ja sad ne mogu da spavim. Ali Boki Lexington, eto, da znate, ali on je ozbiljno trenirao fudbal. To stvarno nisam znala, ali baš zanimljivo. Odličan, da. E pa Milana, znači prokomentarisali smo kako bi izgledao tvoj tim. Sve samo pitanje, šta misliš dokle bi se dogurali da se na svjetskom prvenstvu sa ovom ekipom? Ali da je... Sa ovom mojom? Da. Ovo što ali se nabrao? Da, ali da je Vuk Alinić na golu. Ajde da ne budem sada pretenciozan, ali polufinale sigurno. Pa si čula koji sam tih par igrača nabrao? Pa jesi, ali to me znaš. Ne, verujem. Stavio si brata na špica, stavio si sina na go. Da. Opet treba onda brani ovaj da daje golove. Misliš kao malo je tu nepotizma, a? Nije, ne, sve u redu. A dobro, ja kao selektor imam pravo da radim što hoću. Koga ću da guram ako ne svoje? Tako, ko će koga? Da. Ko će koga, molim lepo. Ne. E, dobro, znači to smo prošli. Prošli smo i utakmice koje su bile. Sada ćemo da pogledamo utakmice koje nas očekuju. Da mi inako prognoziraš šta misliš da će tu se da se desi. Ajde. Tu će da budu i utakmice, naravno, Srbija-Švajcarska. Ajde, onda bismo možda mogli da krenemo, da se vratimo opet tako s početka, ali od pozadi, opet, znači da krenemo Srbija-Švajcarska. Šta očekuješ večeras? Kako rezultatu se nadaš? Ja se nadam i želim iz sveg srca pobedi. Stvarno. Ali najrealnije govoreći bit će Vraški teško i svašta je moguće. I zato ako večeras odigramo dobro, pametno i ako pobedimo, onda smo pokazali nešto. Onda malo treba svi da spustimo loptu, znaš. Onda moramo da ali to je ovo, večerašnja utakmica je test za to. Znaš, za to. I za sve one, evo i za mene, koji je ispričao, i to sve stoji. Ali onda može neko mi kaže, vidi, stoji, ali ipak nije, bar vidiš da možemo, da imamo, da znamo, da smo ozbiljni, da ja kažem, i ja skinem kapu i kažem, jeste, tako je. Međutim, ja se plašim jedne druge stvari. Ti vidiš sve te reprezentacije koje su obezbedile ranije plasman, pa su izašli s drugim ekipama, a druge ekipe su im isto straobalne. Naprimer, Francuska protiv Tunisa i Tunis ih je dobio 1-0. Brazil večeras izlazi sa drugom ekipom. Totalno drugom ekipom. Što je naravno vrhunska ekipa, ali je ipak druga ekipa. Nisu igrali neki igrači ni malo, znaš, a Kamerunu isto igra pobeda. Kao što je Tunis dobio 1-0 Francusku, vrlo lako to može da se desi i sa Kamerunom.
A ako Kamerun dobije, sad ne može on sad da pregazi Brazil, ali možda ih dobije sa jednim golom razlike. Nama onda u tom, toj situaciji treba dva ili čak tri, nisam siguran. Tri gola. Tri, je li tako? Ako, dobiti Švajcarce s tri gola razlike, a vidi, ovo je vrlo realan scenariju. Znaš, bez obzira što svi kao ali Brazil, slažem se ja, ali uđu, ne treba im, malo opuštenije, bez motiva, bez... Znaš, toga se plaši. Biće tesno večeras. Svi kao samo govore o našoj utakmici, a ovu zanemaruju kao da je tu gotovo, da Kameru nema šanse pobedi. Pa dobro, da, mislim, eto, tako su i pričali za Argentice i Saudijska Arabija, pa se desilo što se desilo. Ne... Pa što su pričali za ovu grupu gde su Nemačka i Španija? Tako je, jeste. U jednom trenutku dalje idu Japan, Kostarika i to na 15 minuta pre kraja. Čekaj bre. Znaš, nepredvidivo je ovo. Nepredvidivo je, tako apsolutno treba da budemo obazrivi. Tako da to je, evo vidjet ćete. Znaš, ja u razgovorima kad pričam svi to i onda kad kažem ovo, svi ja kažem, ljudi, vidjet ćete. Nemoj da ste sve moguće. I bojim se tog scenarija, da mi dobijemo Švajcarce, ali da Kamerun dobije Brazil. I da bude ono, da budemo bukvalno ko Nemci, ono, posle utakmice. Gledam ih, stvarno bi bilo žao, Neko je možda likovao, ali ja prvo Nemce, pogotovo u fudbalu, u sportu uopšte, i inače ovako ih po svemu cenim, a u fudbalu pogotovo, i stvarno mi ih bilo žao, majke mi. Ali, eto, bojim se. Kad bismo prošli večeras dalje, nadamo se da će se biti u redu, i kad bismo mi mogli da biramo tim, znači ti sad možda biraš tim koji bi gledao u finalu, sedneš nakon kući, gledaš u utakmicu Srbije i uživaš. Koji bi taj drugi tim bio? S kim bi voleo danas gledaš? Pa voleo bi s Brazilom. I voleo bi, zato što bi voleo da vidim šta bi promenio, šta bi Pixi promenio, kako bi igrali, kako bi se igrači ponašali posle iskustva prve utakmice. Eto. To je sjajno, to da sad niko nije rekao, ali baš je interesantno zapravo. Da vidimo da li smo zapravo naučili. Ne, to da vidim, da vidim da li bi mogli, da li bi znali i da li bi nešto, šta bi uradili drugačije, kako bi igrali iz Brazila. Eto. Či Milane, večeras gledamo utakmicu, pratimo, navijamo, nadamo se... Samo ja moram kažem da prvo, pred toga idem da gledam Zvezda Virtus. U halu Pionir. I stižeš i jedno i drugo, sve stižeš? Pa vidi, idem u halu, idem da gledam Zvezda Virtus, možda budu i produžeci, ako budu produžeci za kasniću. Verovatno ću i ovako da zakasni malo, ali žurim posle kući da gledam, ali mislim, moram da gledam Zvezda Virtus. Meni je... Hoće ti manjka ti energije? Meni je ta utakmica danas prioritet. Zaista? Zaista. Dobro, to ovo je baš bilo iskreno. I svaka ti časna. Mislim da bi rekao ko to rekao. Zašto? Pa zato što ko, veruj mi da bi ti svaki zvezdaš to rekao, pravi. Pa moguće, ali mislim da se prvi put zapravo susrela ovako, znaš, po to što je reprezentacija, bitna utakmica, ceo hajp je oko toga. Najbitnija utakmica, neverovatna, jedva čekam da je gledam, navijaću i sve snage, ali zaista i sve snage, i bit ću i ponosan i presrećan ako pobedimo, pogotovo još ako odigramo dobro, zaista, onako bit će mi, pogotovo i zbog ove ankete što smo videli na početku, bit će mi puno srce, ali meni je danas Zvezda Virtus prioritet. Želim onda, naravno, ja da Zvezda večeras pobedi, pa da se ta pobeda ovako samo oko prosledi i na Srbiju. Milane, tebi hvala što si bio moj gost. Jako me samo mora da kaže na početku, jako uplašio, jer je seo i ovako me pogleda ispod oko kačketa i rekao, ja nemam pojma što će mi danas pričati o futbolu. I kaže, Milane, ne poremaj, molim te. Ja kažem, ti gledaš sinoć... Pa kako može, a što si me pozvala u emisiju? Pozvala sam te zato što znam da znaš. Ali si mi ocekao, četku znam, možda si zakazao u svjetsko prvenstvo, znam da čovjek prati, gleda, voli, navija, objavljaju na društvenim mrežama. Pratim te dovolišno, bre. I onda dođe danas, kažem, mo, nemam pojma, bre, vidjet ću što ćeš da mi pustiš. Ali sve je proteklo sjajno. Znam. I hvala ti što si bio moj gost i hvala što si tako detaljno stvarno analizirao sve. Hvala tebi što si me pozvala.
i bilo mi jako prijetno i bilo mi jako lepo i nadamo se eto da će da, kao što ste rekao, da ne zanemarimo utakmicu sa Kamerunom. I, naravno, da, znači, verujte da... mi, pratite, prebacujte da vidite kako igra Kamerun, kako igra Brazil, kako je stanje. Dva televizora da se upale. Pa ne, ozbiljno, znaš, stvarno je sve moguće. Pa vidi Danska, Australija. Znaš, kad bi rekao da će Australija dobije Dansku i da Danska ispadne? Stvarno nikad. Yes. Znači, takvih rezultata bilo, kladionice su se ubile od para. Ubile, majke. Ili neki srećnik što je uzeo. Ili neki ko je lud. Pa zamisli ko je stavio da će Japan da... Zamisli juče, u jednom trutku, obe utakmice idu iz keca u dva, i to ne iz Japana u Španiju, iz Kostarike u Nemačku, nego obrnuto. Iz Španije u Japan, iz Nemci u Kostariku. Dobro, Nemci su posle preokrenuli, ali ko bi odigrao juče, recimo, iz Španca? Ja mislim da taj jedan postoji, ako iz Srbije, nek se javi. Da. Nek se javi, ko Boga, evo ja ću da radim intervju da vidim taj mozak, to me interesuje. Mirjana, da ti se šilom zahvalim, stvarno na kraju, onda večeras da pobedi i Zvezda, da pobedi i Srbija i da se da ponovo vidimo kad budemo igrali u finalu. Važi.